u Kulturnom centru Beograda održavaju se koncerti klasične muzike za bebe. Do decembra će biti 15 takvih koncerta na kojima će glavnu publiku činiti mališani do 3 godine starosti. U nedelju bio je prvi koncert, već smo vam pričali o tome, utiske sa koncerta. O tome će sada naša dežurna reporterka, naša Dea. Dea, dobro jutro, izvoli. Dobro jutro, Srđane, i dobro jutro svim gledalcima. Ovo što čujete, slušaju i mališani do 3 godine svake druge nedelje u galeriji Art Get u Kulturnom centru Beograd, a takođe i trude se da svake nedelje koje se ne održavaju u galeriji se održavaju na Dorćolu, Centru za korektivnu gimnastiku, a pijanista koji svira deci, a i nam ovoga jutra, to je Neda Aleksić, ona će nam reći utiske sa prvog koncerta koji su bili u nedelju. Dobro jutro, Nedo, kažete nam kako deca reaguju, odakle ideja? Pa, deca jako lepo reaguju na našu svirku. Ideja je nastala negde kroz bavljanje pedagogijom i istraživanjem tog celog procesa. Krenula sam od niže škole, pa zatim predškolski uzrast, evo sad smo došli negde i do tih najmlađih i istraživanja kako na njih muzika deluje. I kako deluje na njih muzika? Pa, brži ritmovi ih postiču na pokret, postiču ih na džuskanje, mirnije melodije ih prosto negde i smire i dovedu na neki nivo zaista lepog slušanja. Mi im dajemo neke instrukcije i kako da prate koncert, instrumentiće, da prate ritam muzike i još neke materijale kao što su zvončići i marame, prosto da to napravimo zanimljivije i u vidu nekih koreografija malih. Dobro, znači tako izgleda jedan koncert, čini mi se da ima dve grupe, do hodanja, ali tako? Tako je. Prva grupa je do prohodavanja, druga grupa nakon prohodavanja i tako su i termini napravljeni, da je prva grupa u 10 mlađa, a onda starija, tako uslovno rečeno, od pola 12. Dobro, i kako izgleda koncert? Oni dođu sa roditeljima, ali da? Tako je. Oni su sa roditeljima tu, mi imamo ovde podlogu jednu, one podne puzle koje im pravimo, sklapamo i uvod je da oni malo slušaju, da priđu instrumentima, da vide ko to svira, šta se tu dešava. U srednjem delu im dajemo sve te materijale i animiramo ih, podstičemo ih da aktivno slušaju i u tom završnom delu mi imamo negde mešavinu te dve stvari, da oni mogu da isprobaju instrumente i još onako polako da, kažem, odjavljujemo sve i da privodimo nekom kraju i smirivanju. Sjajno je što sve to radi sa roditeljima, tako da im je mnogo ugodnije. Hvala. Hvala puno vama. Da, ovo je bila Neda Aleksić. Ukoliko želite više da se informišete o koncertima klasične muzike za vašu decu, idite na Facebook stranicu Baby Artiš koncerti za decu i možete da se informišete i o tome kako da se prijavite, a i kada će biti naredni koncerti i ukoliko sati i na kom mestu. Srđane. Hvala ti, Dejan.